30-godišnja glumica Jana Milić, koja je publiku potpuno osvojila ulogom Lele u hrvatskoj seriji Larin izbor, uprkos tome što je pre godinu dana postala majka, ova glumica je svoj izgled dovela do savršenstva. Prvo, hvala na komplimentu. Znate šta, ja sam pristalica onoga da nisam se ugojila u toku trudnoće, hranila sam se zdravo. I mislim da negde zdrava hrana podrazumeva naravno puno vitamina i svega, ali to i nije masna hrana. Tako da sam vodila računa i u toku trudnoće, unosila samo ono što treba bebi i nisam se ugojila puno. I trebalo mi je vrlo malo da se vratim u svoje prvobitno stanje. Sad uživam, nisam imala nekih prevelikih viškova i počela sam da vežbam mjesec dana poslije trudnoće. Najznačajnija uloga u životu joj ne pada teško, tako da svoje obaveze raspoređuje prema malom Đorđu. Snalazim se, pa moj muž kaže fenomenalno, ja negde to isto mislim, ali moram da priznam da je naporno, zato što naravno da se promeni i on je sad moj centar sveta. I negde sve gledam da napravim plan i program radnog dana, da mi on bude broj jedan kao što jeste, ali sve uklapam mnogo teže nego ranije, ali snalazim se, dobro je. Janina najveća podrška i savjetnik na svim poljima je suprug Miša. Muž je moj i oslonac i pokretač po pitanju svih mogućih stvari. Mi smo prosto zajednica, sad smo dobili sina, tako da funkcionišemo. Mnogo sam ponosna na svoju malu, veliku porodicu, a na njega se oslanjam i po pitanju posla i po pitanju svih ostalih pitanja. Negde se i savjetujemo, i ja njega i on mene, ali po pitanju stila uvek ume da prokomentariše i on moj i ja njegov. Lepa glumica našla se pred objektivom mladog i talentovanog Stefana Kokovića, na čiju izložbi će se naći i njene slike, a evo i kako je došlo do saradnje. Ja Stefana, ja njega pratim od kad se pojavio na sceni, i kao fotograf i kao pevač. Negde sam priželjkivala od početka da budem deo njegovog foto sessiona. Bila sam ne na njegovoj prvoj, nego na njegovoj drugoj izložbi, koja je bila fenomenalna i slikuje moje kolege, i poštujem njegov stil, njegov način, njegovu umetnost. Mislim da je neko kao Stefan vrlo redak na našim prostorima. Jana Štajdohar, koja mi je najbolja prijateljica, i Borka Tomović i Jana, i oni su svi meni zaista dragi ljudi. Oni mene privatno inspirišu, ta neka njihova energija. Oni su svi jako, jako dobri ljudi, jako dobri prijatelji i odlični u svom poslu. Ovaj svestrani umetnik se sprema da svoje fotografije uskoro izloži i publici pokaže ono na čemu je vredno radi. Godinu dana je prošlo od kada sam ja poslednji put imao izložbu i rekao sam sebi, ok, dosta sam pevao i prikazivao sebe u tom nekom svetlu, možda je vreme da ja ljude podsjetim u stvari šta to sve lepo umem i šta mogu da uradim, i negde mislim da će ova izložba biti stvarno vrhunac, da kažem, mog nekog uspeha kao fotografa. Za razliku od prošlih izložbi gde sam negde prvo gledao ljude, pa na osnovu toga sam im zadavao neke uloge, odlučio sam da ovog puta zaista to budu ljudi koji mene lično baš inspirišu. Evo i koja je uloga dodeljena Jani Milić pred Stefanovim objektivom. Ja sam njoj rekao, samo nemoj da govoriš pred kamerama sada kad budeš pričala, da sam te zamislio kao teksašku konobaricu, pošto je to bio moj opis. Kad je ona rekla, kako ja to treba tačno da izgledam, i rekao, kao teksaška konobarica. Ona kaže, šta je teksaška konobarica, šta to znači? Ali negde, ona je zaista mladolika, ima tu neku lepu devojačku lepotu, baš je kao neka devojčica, ali opet mislim da može bude vrlo seksi pilna.